carattere, Piacentino invece non c'è carattere. E vediamo YouTube. Guarda che posa di live, ma brosci nuovi live. Cox te li udi. Valone, dva lajka. Gdje je spatak? Evo me, brati. Malo reko, ajde opalimo laju neki. Evo me, gdje si? Hvala na 4 lajka. Opala, počelo lagat nešto. Pa ćemo vidjeti vidimo šta je. Gledu. Ne laga, jel? E super, onda super. Ajde, sljedeći game, ako još igramo zajedno. Ne znam ja, ali ne pitan si ja, brate, šta je ovo koji djava, ono. Hvala i hvala vam, ljudi. Hvala vam, ljudi. Zašto patak, brate, da smanjim igricu? Alene, brate, tek u 8 igraš, ajde igramo PUBG-a. Hvala na 5 lajkova. Ajmo ljudi, na 50 subova, 12 sati live stream. Hvala ljudi za 2 minuta 5 lajkova, hvala vam puno. Ajmo ljudi, like, share ako more, subscribe. Pa da dođemo do ti 50 subova i bit će 12 sati live stream u petak ili subotu ako dođemo, odmah live. Daj pljošinke idemo. A ne veze onaj. Hvala vam na 6 lajkova, hvala vam na 6 lajkova. WTF. Aj sad chicken, gled sad chickena, gled sad chicken, brate. Ala, šta ide u počinki sunce, li ti poljubim? Vidimo na početka kućica, pa da i porukam. A nema ga, sine. Šta ćeš, jebi ga. Op, paket lost, paket lost. Paket lost, zašto paket lost, volki? Gle ovo. Ma da, paket lost, brate, ko djavo, ono. Mrda sam jebote. Ma ladno ono, brate, ali moguće.
Ville, vitte paket lost kako no kamalo, setska. Kasni, kasni kamalo i gdje sebi ga. Bo paket lost. A isti djava parašut, to aj bratero koji ti djava. A šta ja mogu ako je malo mutna? Ništa, šta sad? Ne, sigurno perfekt biti, brate, ono, šta me briga. Ne može bolje. Može, ali ne znam šta je, vidit ćemo. Dosta je, dobro je. Aj, aj. Ma ne treba, brate, ono je opušteno. Neću za chicken, mogu se hladiti. Jel'a realno, brate, jedeš krmu, gledaj šta sam našao. Na to varga, ali jel' mutna stvarno, pitam. Paška, šta ja tu mogu, šta me briga, jebi ga, ne mogu ništa. Ako se ne sviđa, odeš. SC i live stream, to je to. Tu je SC. Tu je SC, live stream. A dobro, eto. Da, pa je onda nemoj da kjer, brate. Mozak ti mutan. Da? Dvojko ne bi debil. Čela mi! Hvala na šest, hvala na šest lajkova. Smanji stream! Ajmo da ti jedan chicken. Aj. Koji chicken? Aj. A bit će brate chicken možda, bit ćemo. Hoćeš trima snaj, ovaj sam. Ne vjerujem. Da idemo rock, pa zvon, da idemo na minuci. Ma ne, da mi se vrata. Johnny. Johnny, evo ga u Johnny užba, snimu je. Ajde, du come on, ajde, du come on, ajde, du come on. Šta du come on? Igram, aj, pročitaj to jednom istoriji, onda igramo. Smanjite stream, smanji stream. Vujko! Oj! Smanji ga! Jesam! A ja sebe banat, majke mi. Skroz ga smanji! Jesam, ne sad. Ne. Možeš ne sam sebe laj neče.
Hop, vidim lika. Gde ste, prgaznjaci? Ko je ušao? Šta li je? A? Šta li je? Šta je? Ovaj, brate, nema veze što je mutno, ali bitno da radi dobro, brate. Je li jako mutno, da se lepo vidi? Brate, mislim, vidi se, ono, dosta se baš vidi. Nema puno se vidi, pažem. Evo, šta je mutno, onako kao malo, jel? Kuda je voda neka, jel? Malo, malo, jel? Mutno se vidi. Ali vidi se sve lepo, jel? Ne vidi se. Da. Vidi se. Niko, ne vidi se. Pušta ti se cijelo, ne vidi. Nešta je onda. A smanji stream, jebote! Niste ko... Možda tebe čuješ, ovako da pričaš. Niste ko ovaj, jel? Boost. Nije ste ko nego taj lik što je boost u serveru, dobio je ban na svom Discordu. Jebote ga na boost. Šta me briga? Gdje je dobio ban? Pa na Discordu taj lik što je boost. Baš ban za uvek? Da. Ili nije, ili nije. Jes. Na Discordu ili samo na tvojom serveru? A na Discordu. Opa, da li bude, da on bude na Mduktu? A on banaj ga, invite ga na serveru. Evo, banan je. Ova, ja vam banan je. Ti sve banalo, kraljino. Gdje ste botovo? Ne, nemoj, ne, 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 nemoj te botove, čuješ, nemoj te botove, to su oni likovi što su grifali, bili spabovali. Kako se, ajde daj, Dušan, Duksa, nemoj, ne radi se. Ništa, sto lire mene učit malo, pa ako budeš tu doći. Za koliko se još, hoš igrati s nama? Idem sad disku bacati, ne, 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 ne mogu brati ko. Znači ideš, a? Ne smijem, brati, igra, mislim, doća posle, ako budeš tu, kao. A normalno da ćemo biti. Ajde, mi tamo se difeno. To ne, nema pojma. Ajde, igramo sam. Neću, ova te sam. Ne da mi se. Dobit ćeš 50 premija, da? Jasno. Ovo ti ja dam moj kanal, ne trebam se. Ne. Zato? Zato što ću sam da postirim nešto. Svakako, ne znam što radim, sam njegov prodam. Ga prodam dnevno i drhnović. Ne, ko je ovdje ulao da ga pozdravim? Fića! Fića! Ne čujem je ulao. Nubare bri, riješi nubare, jel se rješavaju nubovi, tako je bri. Ubi nubove, ubi nubove, ubi nubove, ubi nubove. Deksa, Fićo, znam ko da bi je telefon, znaš, kada imamo trening? Pa ne znam, trener ništa ne javlja. Gaseru! Gledam ti stream, jel čuješ? Da, smanji, ne biti debil. Da, smanji. Ne znam, trener ništa ne javlja. Ja ću ti sad banat. Da, ugasio sam. Ne, ne, sad ću da te banem. Ugasio sam! Pa nemoj da me trolaš onda. Strah me mio tamo. Ne, nije mutan. Jeste mutan. Nije. Nije mutan. Jeste mutan, ajme ludim pravda. Pa dobro, znam. Muted defended. Znam.
A to sad tvrdiš da jest, a kaže ne, nije. Pa eto tako, ne znam zato što. Malera, mali, mogu ti banam svirati? Ne, ja te banam se stvarno ako budu svirao. Dobro, evo me. Malero, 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 malero. Sad pogine s motorom, ubit ću se, brišem igraću. Ubi! Kaže, gdje si Pavle? Gdje si Filipe? Stina, kod tebe. Ne, mrtav sam! Ali realno. Neće više nikad motor ostati, to mi veruj. Jesi umro? Da. Jo? Oću igrat ću, ajde ulazite, jebem ti. Ali realno, neće više motor nikad, neće ga više nikad u život uzeti. Ebem ti majku. Ajde ulazite ako ste igrati, to je to. Ulazi odmah bre, moj da stavite. Ale ne ulazi na Discord. Odmah. Idem ja rokti. Ajebem ti majku. Nemoj tako. I tako treba. Evo redam na 10 minuta. Nemate... Čuti, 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 čuti. Ajde smo. Ajde, brate, uđi u igricu, uđi ti, Dević, uđi te na Discord, invajta i Pavle. Bano manje. Pa on banaj ga. Nije banaj. Kako sam umro, gleda. Invajta Devića na Discord, gleda. Ne znam kako sam zove na Discord. Ne znam, nija, Duksa nešto tako. Dušan. Ajde daću vam liku od Discorda pa uđite vi sami, to je to. Kako se ovaj zove na Discord? Aha, ona... Ona nisam je, 69, evo vam Discord. Evo Discord, evo ću uđi. Ali realno, kako sam umro, jebo mater. Oh, bože, bože. Odrej, stop. Kuta. Vodi da te dedo razbije. Aj, ne igraš tu, pa idi drugi kali, to je to. Aj, ulazi se. Blanio. Još samo dukam onda uđem. Jel, ma, mogu, pa neću še motor vost, kad jurim. Nemam te motor vost, vidu. Deviću, evo ti link, brate, si glup. Nije to buraz, nego na šugavo malo se izvrne, a na ogromno brdo ne se izvrne, a beš pizu materinu. A boli me ovo. Umro sam. Invajtaj me. Čakaj uzim. Aaaa, brate mili Deviću. Dušan. Duš... Evo ga, Dušan. Evo ti invajt. A, hoće biti dovoljno za squad? Hoće biti dovoljno za full squad? Ne. Ja, ti... Ja, ti Deviću, da. Ja sad ću rajtati Barka pa ti igra stava. Čekaj me, da. Deviću me postav ti na Discord. A čuti, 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 čuti. Alo. Evo ti admin pa uđi sam onda. Ali ne, nešto mi je nevajtati, rećiš ti. Uđi. A čute, čute, nevajte sam tu, sačekaj. A smanji stream! Ja nisam, ja sam... Čute, čute, nevajte sam.
Hajde smanji stream. Gdje ću ući? Tu sam, ne trebaj, stani uđu Marko. A dobro, uđi ti u tim, invajto sam ga. Ajde, jebo to, nisi bi invajto ono Discord. Jesam. Ali ništa odgovara. Uđi da disci neki voice da te muha. Evo, mamo, na malo brdašci se izvrne, a na ogromno se neće izvrnuti, jebem ti. Ko dao ko bossa? Kome? Vujku. Ja nisam. E tako, skinuo sam. Pali komp, sad će. Marek, mali. Igramo, aj TPP malo igramo, sad neću, ne da mi se TPP jerti. Sutra kontrole, sve žuti. Steve, nećemo niš pustiti. Je li teško? Neko boss. Pa onako. Pa ko ti dao? Šako mi dao? Smanj stream, rekao, pa skinuo sam. Ona, zove devojka. Da, vrat mi, da... Mutaš, a dobće bananu i ona, haj se, mutaš. Aj, ovo je. Posto dobiti, ne može sad. Ajde, Marko, više. Marko, s ovom te... Daj da kikam ovog barba ovako, to. Neću, čekam od njega. Kako je da? Neću, nemoj trati. Marek, mali Marek. Ušao je. A neko uđe neki voice, rekao sam mu. Neki voice. Hoće ući neki voice, retard mali. Neće ući. Ajde, undefen odmah, undefen odmah. Kogod ne defenu, jebat ću mu mater sad. Ko ne defen ovo? Evo ga, Marko. Čuti. Ne, biti sardi na stolu, ajde. Čuti, nisam te, ja ti bodem. Jalo! Ajde, ulazi. Luksa, jel možeš tiši moderatora vući u ovaj, može? Ko brat igra, odlično, šta je? Igramo ja, ti, Dević i Jalen, ajde, ulazi. A ko je ona... Ne znam, kako zoveš ti u game-u, duju zec. Ja. Uđi. Čekaj, sam. Marek. A nema, ja više, ti stiši, Marek. Ko je Amicka, ko je to, brat? A, Vujko, hajde sam ulaziš. Šta će onda ono ovdje? Ajde sam ulazi više u pubiću. Ulazi meni govno, ajde. Marek. Jebaš te Dević. Čuti. Joj. Gdje mater, kogod mi... Ajde čuti, ali ne psuj više. A nemoj to raditi, nemoj biti bolestan, da. Onda ne psuj. A ne vidi glup, glup. Došu ovako. Pa brate mila, ne rato, pa ne rato. Pa šta tebe boli kurac? Pa šta tebe boli kurac? Pa boli me. Šta ti sada tebe, te ušta. Nemoj. Žuri, ostane. Nemoj to raditi, ali glup si jako. Pa glup si i ti, onda šitiš mi, nemoj biti retardiran. Nemoj smarit. Nemoj smar, samo nemoj smarati igre, samo ću uti. Samo da čmarik mali uđe i to je to. A ko je oni na sanje, šta piše ovdje? Ona ni sanje, što se zove. Ne govori više, čuti! Nemoj smarati, jebote stri. Sašti, neš igrat, taj zrao. Tako. Nemoj bi jebat oni. Neće igrat. Što tako ponaša, nećeš, ne zanima me, tako. Igramo 3 milijski pad. Sad neće ni ovo igrat. Ako neće igrat, idemo duo i to je to. Ajde, pusti ga, ajde jebat ono, šta ti radiš? Ne, zašto je debil. Neće tako ponašati. Kako si ti? Oš igrat Marku ili nećeš? Noću. Uđi onda više. Ulazi.
Ode i ova, ajde tu. Kode? Pa taj, šmatrar. Kako mi bačaju, brate, što je? Ajde, igra, evo, jedem te. Ako što je razbana igra, igra bi to i to. Nek se ne ponaš ako debil, tako ne zanima me. Koga da vam banam? Dević je debil, tako se neš ponaš, ja sam ti rekao lepo. Ti u inate, pa sad neš igra, bali me ovo. Ajde, ređi. Redi, Marko. Čak. Sunce li ti žar? Pa neke stream, ne zanima me. Ja sam ti rekao da neš tako ponašati. Tako. Evo raj, on baje da igramo, brate, full squad. E, što je nas bude tako porašao, mene odgovarao, bura za reći ako neće onda igrati, to je to. Ovi neće vam ni igrati skoro. A šta smeta vam, druži? A bura zujinat, mu kaže, nemoj to raditi, tebi glupo, on to namjerno radi. A šta smeta što to radi, čuvi? Pa eto, smeta mi, smeta mi. Neće raditi to. Nemoj ga banovat, ba ti diskonektaju ja samo. Pa ne vrijedi, onda je debil, još više počin. Recimo ću ući u vojske ili neće. A brat, sat vremena treba da krenemo. Da, stvarno. Otiće svi gledat. Recimo ću ući ili neće. Eto, bila 4, sad je 2. Aj mi startamo game. Aj, neće trebati. Marko, sutra, ali vi imate sište sutra kontroli? Čo se neko? Da. Brate, aj, oće on uđa nas, ja, aj sad te redi, ne zanima me. Ček, sam čekam, ne zgumbano. Jesam, invajto sam ga. Pa daj, bro, da igramo, brate, full squad, glupo ovako. Ja sam ga invajto i to, ako će igrat, neće, starta, ne zanima me, vidim da neće, to je to, ja sam ga baro invajto i ti si redi. Ako on dođe, ja ga neće čekat sat vremena, aj redi, ti. Marko, stisni redi. Evo, ček, ja muga, tu je. Oh. A, brate, mili, evo te. Ja ga ne mogu muti. Muga ga goraj. Sad će ti pustiti nešto. Sašaj ti. Aj, invajta njega. Tu je. I sad se sprda. Ne. Aj, jeba ga vi, nemajte što svađu tu je, jeba ga vi. Kuda... No, aj, hoćemo startati. Aha. Viš stvar. Krive su krive, oči pijane. Krive su krive. Eto, kriv si ti. Copyright. Vidi ga. Kakav copyright? Copyright, da želiš kako penače. Usnovno. Jesi debil? Ale ne. Ne možem copyright na pevanje. Sorry. Skinite, nemoj to raditi. Nemoj smarati. Onda si smiri malo. Brate, meni niko ne može zabraniti da ja pevam, tako da, što ti fuck up. Stančić, čuješ, ako se bojiš, a čuješ, stani. Ako se bojiš za copyright, ne možeš dobiti ako neko drugi peva. Ne boji se, brate, ako se bojiš, ne boj, brate, ne bi glup, jebote. Ma što? I ne svađaj se. Ma što? Ti se svađaš prvi, glup si. Oj, joj, Marko, šta si poslao ovo, brate? Ti slud jako li, brate, šta si poslao ovo, jes debil? Ko? A ti.
Ovo mač je, brate, jako zanimljivo u životu. A šta ćeš je game? A ne! Jari popuk. A ko to pušta, jebote? Ja ne. Ja puštam. Ne bi debila. Zbog čega? Eto, zbog ovoga. Tako. Nemoj Sanđu, bro, pa šta se jebalo ti? A nemoj to da radi, jebom mamu. Nek radi direkt drugdje, ali ovdje reći rad. Neće ne igra popuk. Je, a jebi se i ti. Ti tu mene došao jebavat. A jebiš i ti, ajde. Oš igrati ili nećeš? Neć, ne moraš, aj zdravo, ne moraš zdravo. Aj reći. Redi. Redi. Ma druži, šta radit? Što se od ovoga izbacio? Eto, zato što kaže neć ga, pa ne moraš igrat. Ko je rekao, hoću? A sad smo startali sa briga. Ja sam ušao pa ono. Ovo to će. Frame drop. Da želim malacu da igra sa mnom. Eš. Prestani man mute, nije zanimljivo više, razumeš? Pa nisi ti zanimljiv, pa nemoj to da radiš onda. Pa glup si. Glup si i ti. A njega ne smrpa. A tere se kurac je ti i tvoj stream. Ne teraj si i ti, ajde rao. Neću da prije, više ne igra devicama. Eto da znaš. Tu onda meni posle da ćale govori, pa neće se bađa, bo ne zanima me. A brate, šta radite vi druge? Neće igra, zove Cexu. Zove Cexu, Cexu, sada ću igra, Jalen, ti i Cexu. Aj pošalji mu invite. Pošalji ti. Na Discord. Pošalji ti. Kako nam pošaljamo? Igramo dva men squad. Kopiraj. Gdje idemo Marko, igramo dva men squad. Aj Stanču, pošaljimo AC invite, ja ne mogu nešto. Ne mogu sad, gdje idemo? Pošalj, neću, ja neću igrat ovako. Posle game, alo. Debilčino, ne možemo igrat 2-2. 2-4. A Dević je livo game, zanima me. Livo i ti. Neću livat. Ja livo. Pa neću livat, ne zanima me. Nemaš igrat druže 2-4, si mogu. Zanima me, tu sat vremena čekat neću. Boli me ovo. Ko si ti lik Stanče, druže? Pa jesam, nervirate me. Invajte ga ti na server, sam briga. Ništa, ali mi je liko. I ti zađi skala. Neću čajte, čekam pupka. Ti sad tak igraš, a? A neće, Asa dokaže da ti streamaš, neće. Dobro, ne mora. Neće nikog terat, ko će igrat tak igre, to je to. Zanima. Tu men dej doći nervirate pa nećeš. Ne zanima me. Ko še ide igraj ti sa njim duo? Kim bre? Ali nisam tebi rekao, rekao sam javu da ide. Ko će? A ko me si rekao jebati, ja i Vojko smo sam u kao. Čuti. I Marko je tu kao. Nije. Dobro, neka je.
Mi mene tu nervirat nećete, mene zanima. Doći minuto. Dobro. Tu on dođe i meni odgovara, pa nešto rati. To sam. Opa, mini 14. Četiri bioga. Znam, ali... Pazi. Rok nasi ga. Lik. Vidim, ali ne sam gubio. Sljedeći ili nećeš? Ha? Ale ne. Ošigra sljedeću. Ošigra sljedeću. Da, begin. Znaš što se ne čuješ? Pozdrav ti muđa. Pozdrav ti njega. Večeras nam ne gledaš? Ne znam. Vidjet ću možda. Hoću. Imam ja ni snimaka. Ej, ali nema ništa ne objavljaju, što je biti retardiran? I ono za Milano, još čuo ništa ne objavljaju. Ne bi da boš debila. Se razumije? Zato. Ja što sam ja tako rekao. Zato, nemaj da budeš debil toliki. Što? A što si rekao? Nemoj da objavljuješ ništa. A, šta? Ti si debil. Aha. Da, ne objavljuj. Tako, onda da stavim na privu. Ne, nemoj ni na privu. A ne, objavljati bilo je na publiku pa da stavim na privu, znači. A gdje je šugav, jesi la, sad izgubio se. Bilo je sve na privu i te objavio, pa sad sam stavio. E, dobre. Zašto si debila? Ma, ima na stavu na vidu u onom mitu da se stanići, to neću. Evo ga, šelar. A ja opet niko.
Alo, alo! E sad doban. I ti? Kako ste vi debili, ja ne vjerujem. E nećeš, nećeš više niti biti na serveru, je tako. A ja neću vam više ni jednu šancu dat. Zanima me. Aju. Zanima me, sad neće nijem Doptan Man. Ma to je bilo super. Ne znam zašto to radite. Što ja? Ne kažem tebi, Alana. Ha, jevo, mater. Namjerno inat rade, znaš, to namjerno rade. E pa, ne zanima me. Nikola bane duša, bane dmića. Sve redom banu. Da, s razlogom, nije sigurno bez. Gdje stojam? Ne znam. Rovato i gleda kako se svađamo. A ne ješ se više svađati. Kaš uvijek. Pa nije smiješa. Mutaj ga. Mutaj ga, Lene. Nećemo, možda piše. Put, ne. Hajde usrom this channel. Dobro. Ja to kliknem, neće. Izgušena guma. What? Ovo bom je tvoj posjetit. Aaa, da vidim koliko mu ostalo HP-a. Važi, važi. Ne, još jete. Evo, ne ćuti moment. Ajde si da League of Legends. Šta je bre? Uš igrat PUBG ili nećeš? Nekaj tako. Uši igrat ili nećeš? Aj, vajtaj. Invajtaj. Invajtam te. Nisi. Jes. Mi joj nije ništa nije stigla. Aj, ovdje. Kakav crni vikend jesi ti, lud? Kako stream, četi se bota, evo, evo, malo, da, dedosam, Vujko, važi, znaš ti, dedosam, ali uče, ne daš palkom, pa ne dedosam. Što najgore ima, 200 botu, 200 vačinga. Aha. A nije, nije. Važi. Nema, nema, nema. Hvala nam 27 sabova. To krenuo game? Da. Što pitaš? Ja minimiziraju sve mi se sve zabagalo. Sad ti je odbagalo. Ja mislim da da. Čekaj da pojačam puk sve. Gledam, sad mi je odbagalo. Mogu? Važi, važi, dobar, dobar. Alo. E? Krenu game. Ne. Dobre. E, prvi... Evo ga. Stoli. Dobro. Kako ružan outfit. Čiji? Čiji? Šta tvoj bolje, moj bolje od tvog 6 puta? Možeš te bolje. Moje 13 puta. Zdaj se možu bani hopat, no. Bani hopat, no. Može, gle. A vidiš? Alana, gle, gle sad. A vidi mi te panje.
idemo. Da. TikTok pozna. Znači 8. Idemo vila. A što? Vijek, aj. Je, izletio šalim se. 3-4 sat, šta iskačeš? Trajem među. Ti si debil. Ja, ti, da. Znam da jesi chill. A, gdje si ti mogao? Rotejtaj. A gdje da rotejtaj? Ovdje kućice, ide ovdje, ovdje kućice ispred mene. Evo ti ovdje, alo, ispred mene, kućice, ale ne. A, ispred tebe, dobro. Evo tamo dva lika sa strane. Super. A nije super. Zašto da ne? Gups. Alo, step, mada. Ale ne. Šti malo batina. Ne biti debil. A ne za tebe degeno, nego onako. Sigurno. Ne ozbilj. Čer. Ja ne mogu nešto da pikakom, šta je ovo? Pa neka ne možu, tako treba. Umri. Zašto mogu nam foda kupiti? Ne znam, saznaj. Da. Mogu biti bandov tam. Nije smiješ, debil si. Tebi se sve, zato si sve ih pobunali. Pa jesne, tako ću. Znaš što tako neće oni ponašati, ne zanima me. U mom live-u neće. Pravo si? Supresor. Gledaj li dropa? Brate, čujem sve kime, šta je? Tebe možda gađaju, majstore. Ne gađam. Šarto, ti ban lepo vićiš, tako. Aj, tebe. Ajde, gubi se. Nemam. Imaš dva puta ovdje i... A vidiš, kažeš nema ima, aj jeba. Je skinao Fortnite? Nisam. Zašto? Zato, zašto ne idem skinao, idem zbog interneta. Dobro, ne moraš sad era. Moram. Što nisu za kar? Zato što imam 1.24. Aaa, pravo su. Dolaz vamo. A nemam solope za ništa. Njihovo. Nisi lootovo. Nisi lootovo, čekaj. Backpack 3. Vidješ. 4 puta scope. 4 puta scope. Dođi kod mene. A 8 puta. Dobro, imam 6 puta, dođi kod mene. Na 10. Čekaj. Neko me gađa. Neko me gađa, aj pomozi. A gledam gdje su, ali ne vidim ih. A ne vidim ih nije. Sad. Dođi vama, jel ne? Ali ja ti pon 8 puta. Aha. Hoćeš? Daj. Imam 6 puta. Jel treba? Ne treba, imam 4 puta na kar. Ali nemam ni holo, ni ništa. Marka. A ti si majke mi lud. Znam. Ali imam supresor na kar. Imam 60 metaka jer... A ja imam sve full, samo nemam supresor. Znači vamo, idemo i okružiti, idemo okruštove debile. Ja ću dat supresor. Ne treba, čuvaj sebi. Neću, ali ti ićeš. I bolje gađaš. Ne gađam, bolje. Nema ako bolje gađa. Ima. Nema. Ima, evo ti supresor. Neću, ostaje, ne bu debil. Si debil. Ostavi ga sebi, nije bito ko bolje gađa. Jeste. Nije.
Znači van. Idemo ih okružiti. Okružiti glavu, tvoje nemam ništa. Pa nemam nija pa. Idemo da ih ubijemo pa ćemo imati svašta. Ja imam Vesta 2, Backpack 3. Ja Helmet 1 i Vesta 2 i Backpack. Već bomba sad ide tamo kod tebe. Već sam. To je to. A malo tu će bomba. Pa tu su likovi, zato ne kažem ne rašaj. Dođi kod mene. Ali ne. Ne su likovi. Ajde dobro, aj kad te nokaju, e vić. Ne, ćemo nokat, zašto idem prvo? A tu su likovi. E ja ti kažem da nisu. Sad ću ubiti, ja mislim da su tu likovi. E pa ja ne mislim, ne znam, ovaj, mislim, nisu tu likovi. Ja ti 202. Lik! Gdje nuba? Holografik, to mi daj. Evo ti ovdje 556, 762. Koliko petica? Kaki bre? 556, koliko ima? Oko 80. 28. Osam puta skolu, tri puta skolu. Moram uzeti kalaš, ne vredi, zašto nemam toliko meteka. A moram da. Ovo će se to idem da. Imam tri frsta i puno energije. Tri i jedan pinkel. Bra. Brate, lik mene. Ja sam izašao i on gleda u meni. A vjerojatno noob. Ne, ja sam došao pored njegovom cilja napred. Nema sound. Bullet box, možem. Vrte, šta je karo ovo? Aj ljudi, piši nešto u chatu. Op, lik me ovdje sto gađa. Eto. Sad ćemo da vidimo gdje je. Gdje su spali flare gun? Ne znam. Aj, bježu u tu kuću, bježu u tu kuću. Bježu u ovu kuću. Nije onako da sali. Brzo ulazi u kuću, ali ne, dobro. Ne smijem putom, ne smijem. Dobro, kad mene nije tu od tebe 200-300 metara, 400. Da, brate, čuo sam, udarim. Nije te pogodio, ali ne, vid berilo. Kompenzeško. Neko puta. Eto, vidim. Ja sam pucu sad. Zašto? Pa zato, morao sam. Ajde vam kod mene. Rož visoko biljac stove. I na huj, jutra uzimam nož. Prvo moraš prosikinu. A? Ne moram, tradam ih. Kim? Pa na sajtu. A u skem? Swap GG, ma kako može biti skam? Kim će nas nije. Aha. Kako skam može biti, ti bodeš? Ja ne ti da. Aha, jeste, bodem se. Znam, imaš kakve vredote? Nemam. Ulažeš. Nemam! Nemam nervirat kako kažem, nemam. Ču. Ja sam kod tebe tu, nemaš ništa. Trzati. A jedi ti, ajde. Može, prvo ti. Ne, nego prvo ti. Ja ti treba beril. Ne treba mi berila. Dobro. Naš sam... ovaj... Naš haj. Ti gađo! Ti si dobro, dej. Hajde, ja se začelje
te reći, aj, aj. Znaš šta znači uopšte degen? Degen, da nisu normalne reči. Ako me ubije, no kaže bomba, ne igramo više nikad zajedno. Ovo je small degen. Išti ti degen. Imao sam 2 FPS-a. A sad imaš 2 FPS. 150. Ajde, dropa onako malo, kao frame dropa. Aj nemoj gađa karo, čuju te, nemaš supresor. Si debil. Ko je ušao? Ko je ušao u... Da misliš ko je ušao? Milana. Ha. Igramo vol. Gdje je distanci lol? Neću lol. Ne, sjeru. Baš si bezobrazan Stanić. Da. Znaš kako je ovo dobar. Pap ti. Sad sam opravila kozu. Oh no. Hvala na 6 lajkova. Ti streamuješ? Lijep. Sad ću. Ale nevo imaš kod mene, ako te zanima. Čekaj sekundu sam. Ako, supresor DMR. Red, dobro. Imaš i red ovdje. De. Ovdje imaš. Red. 3 painkillera, a si glup što nisu uzeli. Pa ne mogu, imam 4, nemoj biti glup. Painkiller, ne, red dot, evo ga, red. Medkit nisu zakrišti degen. Pa nema mesta, si ti degen. Kako nema, a ti nemaš trojku, jel? Imam, nego imam 9 enderija, 4 pina, 7 frostova, likovi kod nas. Pa imam dođi. imam 350 metak. Dođi, helpaj, pa imam ja 300, pa šta? Lutam. Zlaha. Ne gubi se. Ali, kidaro mi je. Ti nekom kažeš da je kidara, ti nekom kažeš, e. Mali mi je. Važi. E. Lik od mene, ali ne, helpaj. Da si noob, ne moš goliti. 2 lika su, ne budi degen. Kako da približim na skopu? Da uvećaš, kako bi da približiš? Shift. E, to hvala ti. A nemoj to rad, debil. Ajde, sad mogu malo. To nemoj, ajde, nokaj. Ajde, jesu. Eno je likovi. Jo, ikne. Dobre, ti ako pogodiš je sve. Eno je likovi tamo, sam ti rekao. Nokam. Ne nokam. Ale ne, znaš ti gdje su likovi? Znam, ano. Ide 120, 125, 130. Vidim ga. Hajde mi ja prić, malo. Ovo 120. Ne, sad ide mamo. 120 onaj kamen. A ih raširimo. Ne. Priđi ovaj ovdje kamen, kod me. Priđi taj kamen ovdje. Don't cry, baby. Ovdje kod mene, ne pušaj, vamo kod mene. Moramo. Moramo, brate. Ovdje su kod mene likove. U glavu pogođene. U glavu. Leđa. Dobro je, ne. Priđi. A ne znam gdje je tačno, brate. Tu su negde. Očekuj ih. Sve ti rekao, tu su negdje ispred. Bravo, nemoj da mi došli. Jesi ti kad sam bio onog njega od tige došliš? Hvala ne. Jesi vidio? Da. Viš koji sam pro? Cijel tim sam rešio konju.
Pogle, lik gilima, lik gilima. Šta? Ko? Vujko? Da. Sorry, brate. Pa neka. Nek streama. Koj bo? Šta si rekao, Alene? Koj bo, fa sam. Mhm. Jeste. Čekaj, dođem na account, to je trenutno. Uf, bože, kako luta ima je, nešto vjerovatno. Bolje od tog luta. Neka ti umreš uvijek u jadnik. Lik ima light pass, znaš ti iz koje sezone? Znaš ti koja je to sezona sa likima? Ala, e to je Marko, to je Markovima, to je Markovima. To 20 evra košta, 20 evra košta. Ja pogledaj, jel vidiš ovo? Da, ne, šta? Ups. Marko vripo. E, moj Alna, jebi ga, umro si, vrate. A šta nisu za moj loot? A šta ima, a šta imaš ništa? Oj, ne znaš niti. Give me your name in the little game. Ajde, ali idi nekoš ligu legendu. Oči, čekaj. Pa idi. Ko ti brani. Ti, ne. Ko je to rako? Likovi, 165. Baš. Tu. E, tu nisi. Dobro se, dobro se. U smješanjsku kurcu. Jasno, ne. Gubi se, ali ne. Banat ćete, ne gubi se. Ale skidaj ono s YouTube-a, jednače si ga najeba. Skini, kad sam ti rekao. Da, brate, jecam. Ima ono team ikit, ima iz 2 meseca. 3. To ne biti. Pogledaj sam, što će ti ja. Umro, da bog da. Aj čuti malo, ne nerviraj me. Šta će te banat? Ne, drugo. Ajde idemo. Može, bolje. Ajde. Šta je, Alene? Pidne iz da exita, ali sad. Evo, šta bi mogli ti jemo? A če smi ne radi dobro, kako treba? Čer. Što slivo? Idem kantara malo. Ti? Ja idem otvar kutiju. Čekaj sam uzme telefon. Ejte uzme telefon. Orik se sve dva. Šta je? Ne. Baš me šifru neš nikad provalit. Baš je. Aj provali kod tebe. Ali nemoš ući akant, ko si glup. Ne planiram. Na skemu vam.
4, 3, 2. Gubi se. Dobro, Filipe. Šta, Filip? Ajde igra Fall Guys. Neću igra Fall Guys. Ajde. Rainbow Six Siege. Ne. A ne smiješ više, jer nisi smiješan. Da, ja mala znam, Filipe, znam da je mala, ne znaš kako da fiksam. Mala kao... Ovaj vaski nema ga cijelo dan. Pa kad igra Kantara? Ne, igra nekad. Da, igra Kantara. Otko ti znaš? Znaš što piše Plejice, zgo ne bi glup. Piješ, a možeš ti ostaviti ta fk, morona. Ne igra, jesi debil? E, sad ćete banat. A skinjem igra. Gan banaj ga, nemoj da gan banaš. Zašto baš ti banaš? Zato što je debil.